Treba da radim stazu u dvorištu, pa sam mislio da lomljeni kamen utapam u beton, šta ti misliš? Nekad se to tako radio, ako si čuo za onaj fazon ljušti mi se kamen, to ti je to. Prvo izbetoniraj stazu, pa tek onda lepi kamen, to ti je najbolje. Pa znam, ali to je 2%. Ti bi da taj beton bude i armiran, da se stavi armaturna mreža. Pa bez toga ne bih radio. Da bi sve to bilo čvrsto, beton treba da bude od 10 do 12 cm debljine. Da bi beton uhvatio za kamen, treba da bude malo reći. Ispod njega je armaturna mreža, po kojoj majstor gazi kada lepi. I sve se to onako lepo pomera, pliva, leti na sve strane. Tačno da je najbolji majstor na svijetu, to ne može da napravi dovoljno. Ima logike. To tako bude neravno, staza zadržava vodu, voda prodire, zimi leti i sve to puca i posle kažeš kamen mi se ljušti. Zato se ljušti. A i druga stvar, uzmi brate lepo izbetoniraj stazu, betona, polepi na malter kamen, malter debljine 2 do 3 cm i to je to. Zbog ovoga pratim kamen koji